Evo nas ponovo zajedno, ali od ovog trenutka pa sve do 12 sati družit ćemo se sa našim dragim Dragoljubom Kočovićem. Zato se vi zovete Dragoljub, zato što ste dragi. Zahvaljujem. Znali su, oni koji su vam dali ime, znali su unapred kakvi ćete vi biti. A možda vas je to i onako Pa moja pokojna baka koja je ostala udovica kad je moj otac imao četiri godine, a stric je bio u stomaku. To je bila jedna sjajna žena koja me mnogo volala, pogotovo što 15 godina nije bilo muške dece u porodici mojih tu najbližih srodnika. I onda kad sam se ja rodio, ja sam bio zakonik u toj kući. Majka je morala da me odvede negde daleko da bi me izudarala ako sam nešto napravio, da baba slučajno ne čuje i da ne sazna. Inače su svi nadrljali. Baka je bila sjajna, ona je bila tamo sa Srednjeg brda, to je od Bijelog polja kako se krene prema Beranama. Ali eto, moj Marko je možda 10. koleno koje je upamtio svoga djeda. Je tako? Nikad niko nije upamtio svoga djeda, osim moga Marka, a neki nisu upamtili ni svoje očeve, kao što su moji stric i moj otec. Svi su ginuli u ratovima. Ratni vihor je... Skoro niko nije umro prirodnom smrću. Evo sad, umrli su moj otac i moj stric. A obojice su ratovali. Stric je bio ranjen kod Pljevalja i tamo noga nikad nije zarasla, ali je bio vredan čovjek i sjajan čovjek. Ima je dosta dece. Sin mu izgubi glavu na Vukovaru, posle toga puče mu srce, a unuk pregazi Kosovo i sad ima vijetnamsku bolest. I loše mi je. Gledao sam sinoć i Košare, onaj strašno potresni film. Samo me interesuje da li ti ljudi ili njihove porodice imaju nešto od ove države i da li mogu normalno da žive. To evo i sad javno postavljam pitanje, ja pitaću i ministra Selakovića, koji je sjajan čovjek, nemam ni jednu primetbu. Ja znam nekad i da kažem nešto što možda ne bi drugi rekli za pojedine ljude, ali on je stvarno čovjek koji hoće da pomogne te boračke organizacije, te ljude koji su dali ono što je najvažnije. Generalno, čovjek koji hoće da pomogne. Da, da. Svuda. I od drugih ljudi sam čuo, ne samo ja, što ja mislim da je tako, nego mnogi ljudi, naravno oni koji su bili u ratu i koji su branili ovu zemlju i koji su dali svoje živote ili su dali dele svoga tela. To Srbija ne smije nekad da zaboravi, ali nažalost to se dešavalo. Sećamo se mi i Milunke Savić i mnogih drugih heroja i junaka koji su završavali svoje živote kao puh i siromasi. I njihove porodice nisu imale ništa. A da ne govorimo o Vojvodi Bojeviću, mom zemljaku, koga su ta neka deca koje su govorile kako je to omladina komunističke partije na smrt pretukla i on je preminuo od prebijanja te omladine i da ne govorimo o mnogim drugim ljudima koji to nikako nisu zaslužili, umjesto da tek se sada o njima na neki način može pričati na pravi način. Mnogi, to malo su krivi istoričari, ali valjda su takva vremena bila, što nisu na pravi način opisali kako su ti ljudi bili pravi heroji, poput Vojvode Vuka, koji je moj zemljak, poput Voje Tankosića i mnogih drugih znanih i iznenadih koji su prešli Albaniju i bili brži od francuske konjice, hitajući u svoju Srbiju. Prema tome, nažalost, mi smo samo jedinstveni u tim nekim mukama kad je, a ovako, eto, dan danas smo razjedinjeni među sobom, a to ovi sa zapada na tome rade, da nas podele i to je kao što su pokušali da podele Rusiju, kao što su podelili Ukrajince i Ruse, to jest Maloruse i tako dalje, mislim, to oni rade večno i mi toga moramo biti svesni i ne smemo nikada. Ja sam plakao prvi put možda u životu, nisam se zaplakao, nikad su mi roditelji umrli, mnogo sam ih volao, i oca i majku, otac u 93. majku u 91. Ali sam plakao onog dana kada je bio 9. mart, kada sam vidio kako Srbi biju Srbe. To mi je mnogo teško i to će mi ostati do kraja moga života i onog bradatog
idiota koji se komanduje. Pa siđi dole, šampione, kad si tako hrabar. Siđi i budi u prvim redovima kad se biješ. A ne da negde se nekoga sprata, komanduješ, juriše i tako dalje. O njemu mnogo znam i o njegovoj porodici, pošto sam bio zainteresovan baš za to malo. A i razgovarao sam sa mnogim njegovim prijateljima, s kojima neki su glave izgubili zbog njega, neki su bili lični pratioci, a koji su bili vrhunski karatisti, kickbokseri. Mnogi su mi pričali o njemu kao lošem čoveku. To ostaje valjda za istoriju. Ne, tu se sad u ovom vremenu ne može promeniti ništa. Malo se čudim Vučiću što takve ljude drži oko sebe. A onda s druge strane, ja sam se malo bavio politikom, pa nekad nešto i moraš, iako ti to nije u srcu drago, i to da uradiš. Nažalost, mi smo okruženi sa svih strana. Neprijateljima. Grizu sa svih strana. I ne bio mu u koži. Ja, što se mene tiče, pošto sam prošao Golgotu, da 13 godina ne radim, da mi decu proganju, da mi suprugu proganju. Tako da, a ja nikome ništa ružno nisam učinio, osim ako je neko nasrnuo fizički na mene, a inače sve, nikad, a pogotovo slabijeg, pre bi sebi odsekao ruku, nego krenuo na neko koje je slabije. Ako niste pomogli, sigurno niste odmogli. Tako, eto, to su neka vremena u kojima živimo, nažalost. Sad, mnogo zavisi šta će se desiti u ovoj Ukrajini. Rusi napreduju, ali opet sa velikom obazrivošću da ne bi ginuli civili. I pored ovog zločinačkog terorističkog akta. To je nešto što je najstrašnije. A ja sam skoro siguran, to je rukopis Amerike i Engleske. Pa, definitivno. Tu ne može ništa drugo. Pa mi smo to doživjeli u Sarajevu, doživjeli smo u Račku, sve su oni to smislili i organizovali. Pa i Srebrenica je, koja sad hoće da nas proglase genocidnim narodom. A su zapeli pošto pot. To im je. Bez toga oni ne mogu da slome Republiku Srpsku i nas ne mogu da slome. A neće moći ni sa tim. Mislim, samo to je još jedna njihova želja. Nadam se da ima mnogo zemalja na svetu koji to neće dozvoliti, koji će glasati protiv toga. Valjda će nam pomoći naši tradicionalni prijatelji da se takve stvari ne dešavaju, da ne donesu takvu sramnu odluku, jer su shvatili da ne mogu da prođu na Savetu bezbednosti, pa onda su to krenuli na Skupštinu, kao što će da prime ove Šiptare mučene, koji su i oni, samo topovsko meso će biti jednog dana za nešto, da ih prime u Savetu Evrope, a šta im to znači? A da nam dođe naš dragi Koča u goste ovde, onda nas se uvek neko javi telefonom, ne znamo ni ko, ni odakle, sad ćemo da saznamo. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, Dejan ovde, okolina Mladenovca. Izvolite, Dejan. Pozdravljam vas sve u studiju, posebno Kočovića, i da kažem da je jako je takve goste da dovodite nešto kulturne i fine koji imaju šta da kažu. A prvo pitanje za vas, njega pozdravljam, nemam neko pitanje, jer čovjek priča uopšteno i upravo je, slažem se. A za vas dvoje pitanje, na primjer, kada su vaše emisije ovako da nisu reprize, to je prvo pitanje, ako... Evo vam živenje. Jer često su reprize, pa onda ne mogu nekako da... Pa znate, uglavnom od utorka do petka su žive emisije, a ponedeljkom puštamo reprizu. Pa dobro, nekad nisu ni od utorka do petka. A to je prošle nedelje bilo, imali smo nekih... I onda bi jednu kritiku za vas dvoje, ako može. Ajde, pucajte. Pa pucam, mislim, stvarno sam se nervirao, ja i moji neki prijatelji, oko onog cirkuzanta, neću drugačije, to mu je dovoljna kvalifikacija, onog zmaga Slovenca, što dovodite, ja ne znam šta je ono, da li je on vama zanimljiv, da li je on modern, da li šta je, eto, volio bi malo kod toga da ispolemišemo. Ono je strašno sa čovek, kakve reči koristi. Evo, poslušajte Kočovića i poslušajte onoga. Ali slušajte da vam kaže nešto... Šta vama znači on? Nemojte sad da prekidate vezu dok ne završimo ovu temu. Ne, neću baš. Nemojte ni vi mene. Evo, da vam pojasnim neke stvari. Zmago Jelinčić, plemeniti, je veliki prijatelj srpskog naroda. Tačno.
Veliki, samo sačekajte, sad ću da vam objasnim. Dakle, ono što je on uradio, recimo, kad je Kosovo i Metohija u pitanju, to malo ko od Srba je uradio. Donirao je Srpskoj pravoslavnoj crkvi neprocenjivu ikonu. Lično u ovoj emisiji pre nekih 10 godina u prostorima filmskih novosti je donao, lično je donao iz Slovenije i donirao je. Tada je tu bio gospodin Dimitrije Stikić, već pomenut danas, i to je uručeno. Nikada nije tražio ni reč, ni zahvalnosti, ni bilo čega za takvu jednu priču. Jeste, koristi vokabular koji je vrlo neobičan, ali njemu nekako to, ajde da kažemo, ide. Ako gledate Informer, televiziju u posljednjih nekoliko dana, čućete mnogo žešće. Nije tačno. Gledam i nije tačno nešto. Pa rečimo, hoćete da vam citiram Vuču? Ja njega mnogo volim. Pa ja gledam, samo da kažem da nije tačno, nego je tačno. Ako neko kaže jebač, pa čujte što vam kažem. Ako voditelj kaže jebač, sad sam ja to rekao, ali ja ne citiram sebe, nego citiram neko ko je lično čuo na toj televiziji. Ja vama citiram tog Zmagu. Pa ja ću da vam kažem, ako hoćete, sve što je rekao. Ali govori uglavnom za svoje političare iz Slovenije. Je li tačno? No, ne, pustite, znate šta je tu bitno u cijeloj toj priči? Pa da završimo polemitku, da bi nam nešto i Koča danas rekao. Bitno je to da se on jednom javio, kada smo napravili jednu veliku pauzu između dva ciklusa, i ja rekao je, a kad ćemo mi da imamo jednu čašicu razgovora? I onda sam ja njemu rekao telefonom, dobrodošao kume, vi ćete prvi gost. Tako je to počelo. Sve sam ja to slušao, sad ne morate ponavljati. Pa onda znate, što me pitate? Nešto, ja sam onaj gledala što je pred 2-3 godine pitao za srpsku manjinu u Sloveniji, kad se on skočio kao opare. Pa ja sam ga pitao. Evo, sad ga je pitao. Sad ću vam kare, vi ste ga pitali u 5 do 12 i on vam je objasnio i vi kimate glavom ko neki da ne kažem šta. Niste reč progovorili što je netačno što vam je rekao. E se sećate, ja gledam vaše... A da, izmigoljio se, tačno, pravo ste, nešto je izmigoljio, nije baš rekao konkretno zašto. Ma nije ništa, a prvo... Pa političar. Prvo da vam kažem, dođe iz Slovenije i njegovu zemlju, mi kritikujemo ove naše, nisam pripadnik ovoga režima, obožavalac, kako bi rekao. Grdimo ove iz opozicije kad odu u Francusku, je li tako? On dođe ovdje i sve o Sloveniji najgore. Kako njega smatrate? A drugo, njegov vokabular, i vi se smijete da je on vama modern, da ne citira šta je s Bekom kad je pričao zadnji put, baš s njom razgovara i ženi, gospođi jedne koja je nju ceni, on kaže koji spičke. I ona se nasmeši. Nisam se nasmešila, nego sam rekla, ju, nemojte. Ne, niste rekli ništa. Jo, to je koleginice. Ali ne možete vi njemu kadete pre emisije, ne može tako zbog gledala sam. Ne mogu ja njemu da kažem u tom smislu ništa, ne mogu, znate zašto? A ja bi tako rekao, odmah bi rekli. Pa vi ste sad rekli, ste rekli sad. Vi ste nekulturni, ne može ovaj... Pa sad ste rekli. Znam šta vi pričate. Pa rekli ste, mogli ste da kažete p pa tačka. Ja sam citirao, nisam rekao. Pa ne, pa rekli ste. Ja sam citirao koji vi... Ajde ovako, hvala puno što ste se javili. Mnogo mi je drago da se, eto, imali ste... A za tu manjinu je izbego i tu je, tu ga ne volim nikako. Dobro, super, olakšali ste svoju dušu, grdit ćemo Zmagu. Nego vi malo povedite računa koga dovodite. On je tiško zato... Slušajte, naša su vrata otvorena, možete i vi da dođete. Ja li ću suve, pa mogu, što da ne. A o čemu biste pričali? Pa o čemu vi hoćete. Ne. O čemu vi god hoćete, možemo da tu sad ima analitičara ko ona... Kako se zove kad je Marić rekao, dovešemo onu babu neku... A ova kaže, pa ne možemo Marić urednice, on kaže, ma mi ćemo predstavimo kao analitičara, tako da mogu i ja. Može. Kao analitičar, ali da pričamo o srpskoj kuhinji. Uuu, gde me nađe, brate. Pa znam, brate, mirišete mi. Ja sam svoj dobarita, ja. Ali nemate šanse kad je kupus u pitanju slada, kisela, ovakav, onakav, tu sam... Sladak obožavam, nego ga redko kuvam. Ne znate da kuvate, doćete kod mene na obuku. Hvala puno, drago mi ste se javili. Divni ste. Mučeni Zmago, sada mu gore uši, ali... Dobro, on je specifična ličnost. Ali, da budem iskren, ja podržavam ovog čoveka što se tiče naše manjine u Sloveniji. Ja tamo imam... A, pa pitali ste da? Ja imam i rođake tamo, koji su otišli i u Nova Gorica tamo negdje živi. Čak je bio
otpravnik na toj železničkoj stanici, neki Vlasto Janković, koji je njegova rođena sestra, je moja strina, još je živa, živi u Sjenici. Ali ne može tako. Oni ne daju da mi budemo ni manjina u Sloveniji, a mnogo Srba živi u Sloveniji, to je jedna stvar, a ja sam čitao svojevremeno da je srpski zarobljenici iz Prvog svjetskog rata nisu dozvolili da Italijani osvoje Sloveniju, nego su Srbi ginuli kako bi Slovenija bila Slovenija danas. Prema tome, mi smo s njima bili mnogo bliski, ja moram to da kažem. Ja dolazim iz Kraljeva, tamo sam svoju ranu mladost proveo i mi smo bili pobratimi sa Mariborom. Ja danas imam neke prijatelje u Mariboru, Javoršek, koji je bio vrhunski karatista, sjajan čovjek, i sad javio mi se i želeo bi da se skupimo mi što smo još preostali od te stare generacije, da se vidimo. Ja sam spreman da ih ovde dočekam i ugostim u Beogradu, i neke Hrvate koji nisu okrvavili ruke i koji nisu učestvovali u zločinima protiv Srba, neke druge ne bih volio da vidim, da budem ja iskren, kao što neke iz Bosne koji nisu okrvavili na najgori način ruke, nego da dođu, i nažalost neki nisu ni živi. Ali sa ove strane, što se tiče odnosa njihovog kao države, ali se oni tu ništa ne pitaju. To njima neko drugi diktira. Diktiraju Nemci ili Austrijanci kako će i šta će i kakav će odnos imati prema Srbima. Prema tome, pa šta hoćete, Janeš Janša, koji je bio čovjek tamo neki, koga su oni dovali njihove obaveštajne službe, on je tamo pobio 55 naše dece koje nisu imali ni praćku. Ne samo što nisu imali praćku, ne su imali kamen za tu praćku, a nešta drugo, ne municiju. Prema tome, čovjek je, ali pazite, vi dovodite u ovoj emisiji, i to je jedna od retkih emisija koja je uživo i u kojoj može da kaže ko šta hoće. Da vidim da li bi ovaj drug, iako ga ja, mislim, milo mi je što ljudi su spremni da kažu, pa možda oni nije ni upravi. A pohvali koču, lako je koči sad da komentariš. Ne samo to, pa ima i oni koji me nisu hvalili. Sećaš se kako me napade ona žena što sam se oženio Bugarkom. Ali ni koči se ostaje dužan. Nisam joj ostao dužan. Ili kako me napade ona sa Cetinja, a ne zna da sam ja poreklom Crnogorac, nije znao. I prva crkva koja je napravljena pravoslavna u Ulcinju, napravili su je Kočević. Prema tome, ja zastupam da bolje je da se ne svađamo ni sa kim. Tačno. To bih voleo, ali moramo braniti Srbiju svim sredstvima. I tu ja dileme nemam. Ja ne pričam mnogo o tome, ali ja sam dobio orden za odbranu zemlje. Prema tome, to ide sa mnom u grob, gde sam bio, šta sam radio, i mnogo bi dobro bilo i onima koji su mnogo pričali i mnogo slikali, pa ih sada nema ili su po zatvorima, da su ćutali, možda bi bili danas živi, ili bi niko ne bi ni znao šta je bilo i kako bi. Prema tome, Srbija se mora braniti svim sredstvima, naši preci su to radili. Ja sam malo pre rekao, eto, samo od 1941. do 1944. godine Kočovići su iz kuće, znači od najbližih srodnika, 14 puških glava, od 19 do 53 godine. Prema tome, ja imam sva prava da kažem ono što mislim. Ne volim Josipa Broza, jer delimično, ne delimično, nego skoro svi su izginuli zahvaljujući njemu. Ako su bili u Partizanima, pa evo na Lazara Kočovića biblioteka na Čukarici. On je u tu kuću došao. Dovela ga je Davorijanka i dovela ga je Jara Ribnikar, kad su ga sačekali ovde u Beogradu, jednog mangupa svetskog. Odveli su ga kod njega u kuću, on bio sorbonski đak, se završio prava na Sorboni, advokat. Kad je odlazio za Užice, on ga je nekim kanalima potkazao i njega su pokupili gestapo i streljali ga u Jajincima. Tako da ja tu imam, i ja se nekada na mog druga i predsjednika Socijalističke partije ljutim kad on tako neke ljude čiji su preci mnogo zla naneli srpskome narodu, dovodi u glavni odbor,
postavlja ih na razna mesta i tako dalje, a neke ljude koji su čitave svoje živote i živote svojih predaka poklonili Srbiji, njih nema nigde. Meni ništa ne treba, ja sad imam dosta godina i baš me briga. Mislim, treba mi samo zdravlja, malo koliko mi je Bog odredio i da mi moja deca draga i moji potomci budu već su počeli da proslavili 18. rođendan, postaju već punoletni. To je moje i da u Srbiji bude mira, da Srbija napreduje, da se međusobno ne svađamo. To su moje želje. A ja od vlasti ne očekujem ništa i ništa mi ne treba. Posle 15 godina ćutanja, Milena Marković, kad smo već rekli mira, nekako se to podudara. Da pogledamo sada prilog broj 21. Bilo je to ovako. Imamo, naravno, ovo se događa kada je živi program u pitanju, od malih tehničkih poteškoća, koja ćemo uskoro rešiti, ali evo, Kočo, kakva su sećanja? Mirjana Marković, profesorka, kako joj zovete? Sada, 14. je godišnjica njene smrti, 14. to je nedelja. Pa ja sam se sa njom drugarski sprijateljio negde krajem, iako sam pre toga je znao, ali sam ja malo drugačije doživljavao i politiku i sve što se dešavalo. Još da sam bio na Gazimestanu i putujući po svetu, shvatio sam možda bolje nego drugi ljudi šta se nama sprema i šta će s nama biti. Ali sam postao prijatelj pravi te porodice negde krajem 98. godine, kad su Šiptari počeli, i kad sam vidio šta se dešava, kad su Šiptari počeli da ubijaju Srbe dole, pre svega policajce, vojnike, šumare, čak i Albance, Šiptare svoje su ubijali, poštare i tako dalje. I ja sam shvatio da već je đavo odno šalu i s njom sam ovako postao drugar. I što je vreme prolazilo, ona je imala sve više poverenja u mene, mnogi i ne znaju, a neki znaju. Ja sam tri puta podnosio ostavku zbog nekih svojih ličnih stvari. Mogu da kažem, jedan put zbog porodice pokojnog predsjednika vlade koji je nažalost umro, sin mu je umro, ja sam vratio čitavu crnogorsku reprezentaciju iz Atine, otišli su bez srpske delegacije, bez srpskih reprezentativaca, ja sam ih vratio i nastao je veliki problem. Omir je bio predsjednik vlade tada, žalio se njoj, ona je mene pozvala, ti rastureš državu. Ja kažem, ja podnosim ostavku. Ja da popustim neću, jer sam ja u pravu, jer reprezentaciju sačinjavaju i djeca i deca. Prema tome, samo tako može, znači reprezentaciju sačinjavaju takmičari iz obe republike. I mogu vam reći da je ona tada čvrsto stala uz mene, kasnije je bila jedna rasprava u kojoj je učestvovao Ivica Dačić, Bingulac, pokojni Knežević, ministar pravde, ja i pokojni Momir. Da je Momir odmah na početku shvatio da sam ja u pravu i rekao, ej ljudi, kraj svake priče, Dragoljub je u pravu, idemo dalje. Drugi put sam podnosio ostavku kad sam se potukao zbog brata u Podgorici. Sve novine su pisale, zamenik ministra se bije. Sve je bilo istina, ne mogu da kažem. Sve što su novine prenele, sve je bilo istinito. I ona zove i kaže, crni Dragoljube, šta radiš ponovo? Ja kažem, profesorka, ja imam jednoga brata i ja sam u stanju za njega da poginem. Nije bio kriv, više ljudi je skočilo na njega. Evo moja ostavka, sve što hoćete radite dalje, baš me briga. Treća stvar je bila, tog čoveka neću da pominjem, čini mi se da je bolestan, pa onda neću. I tu, kad je on krenuo sa nekim, pokušaje mene da smeni i tako dalje, ja sam rekao, ja podnosim ostavku do trenutka dok ne pobedim. Ako ne pobedim, ostavka ostaje, ako pobedim u toj tuči, mislim, tuča je bila, nije bila fizička, nego je bila, pa možda i politička, sportska. Ja sam u tome pobedio i nije bilo potrebe da se ta ostavka... A inače kasnije, naročito kad je rat počeo, ja sam od 75 dana svaki dan
provodio sa njom od jutra do večeri. Svaki dan smo menjali smo prebivalište. Mnogo mi je verovala. Nijedan papir od mene nije sakrila koje je dobijala ona. A boga mi od drugih nekih ljudi koji su ulazili, samo bi mi pokazala očima da ja pomerim taj papire i ja sam to pomerao. I eto, desilo se to što se desilo. Ona je otišla za Moskvu. Ostavili su je mnogi prijatelji, lični. To je mnogo teško palo. Naročito oni sa kojima je slavila rođendane i koji su joj bili prijatelji pre nego što je Sloba postao bilo šta u politici. Jer Sloba dugo vremena uopšte ga politika nije interesovala. On je se bavio bankarstvom. I ostavili su ih mnogi i ona je jednog dana i oni i rekao ta imena, ne mogu, imaju potomke, imaju decu, pa neću da pominjem njihova imena, ali znam ih sve. To mi je i Sloba rekao iz Haga, predsjednik Milošević, a rekla mi je i profesorka Kasan. Jedna mi je rekla na telefon gde smo bili prisutni svi iz Slobode, negde oko 30-ak nas, na speakerfonu, rekla mi je da uključi speakerfon, ja se uključio, jer ja nisam hteo sam da progovorim, nego da kaže ona, da ne bude da sam ja izmislio te ljude. Tako da, to naše prijateljstvo i drugarstvo ostalo je do njene smrti. Ja sam se vraćao sa Tare, bio sam pre nekoliko dana gore i čuo da je ona, zvala me da je otišla u bolnicu, slomila je ruku. Nažalost, ona je dobila upalu pluća i zadnji dan, taj pred nego što je umrla, ona je meni rekla da joj dam drugi telefon, broj drugog telefona na koji će da me pozove i da mi još neke stvari kaže. Nije krila ništa od mene i moram da vam kažem da sam možda jedan od retkih ljudi kome je bespogovorno verovala. Kad sam bio kod Marije na Cetinju, ona kaže, a kako ja vas ne znam? Pa kaže, ja se nisam gurao u prve redove, Marija. A mama kaže, nikad skoro da se nismo čuli, a da vas nije pominjala ili kad bi nešto bilo nedoumice, neka ona kaže, čekaj da ja zovem Dragoljuba, da pitam ja Dragoljuba, pa onda i ona nije znala uopšte. Tek je moj lik, kad mi je našla tamo na ovim mrežama, videla kako ja izgledam, nije znala ni kako izgleda. I onda sam dobio vest iz Moskve da je preminula, učestvovao sam oko njene sahrane, od upale pluća, dobila je vodu na plućima i iako je bila u najboljoj bolnici, ali kad Bog kaže nešto da se ide u nekom pravcu, u tom pravcu se i ode. U najboljoj bolnici u Rusiji je bila, sve su učinili što su mogli, ali valjda ti stresovi koje je ona doživjela u svom životu, još od radnog detinjstva kad su je krili po šumama, jer je majka bila uhapšena i prebijana u zloglasnom zatvoru Gestapova u Beogradu. Tako da čitav njen život je bio u stvari nekakva borba da preživi, da opstane, borila se za neke svoje ideje. Nisam ja tu video kod nje nekakav veliki komunizam. Čak sam ponekad onako da je više, jer ona potiče iz porodice Vojvode Pocerc. Eto, kuća u Požarevcu, to je Vojvode Pocerc, koji je bio jedan od viđenijih Vojvoda u prvom srpskom ustanku, koji je na Ivankovcu zajedno sa Petar Dobrnjac i Milenko Stojković su glavni junaci te bitke koju su dobili. Kasnije mi je i Karađorđe pritekao u pomoć. I to je njena kuća i ona je na tom svom imanju je i sahranjena i ona i Sloba. To je žalosno što nisu dozvolili da predsjednik Milošević bude sahranjen u Aleji. I u tome sam učestvovao u Aleji zaslužnih građana, nego smo ga sahranili pod lipom. Ali eto, valjda je to. Mi Srbi smo izgleda, negde nas je Bog prokleo, pa mi smo ubili Karađorđa, Miloš ubi Karađorđa. A onda ovi pomiše njegovu familiju, nema niko od potomaka Obrenovića. Pa ja kad govorim o Miri, postoje tri žene u srpskoj istoriji novijoj koje su Prokleta Jerina, Draga Mašin i Mira Marković, koje su na najgori mogući način oklevetane. Jerina je bila Grkinja koja je bila udata za Đurđa Brankovića.
imala je 4 sina i ćerku. O njoj su sve najgore pisale posle toga novina, ona je gradila Smederevo i tako dalje. Opet neki drugi, ja nisam istoričar pa ne mogu baš do kraja da kažem šta su izvori. Kažu da je bila i plemenita, da je napravila to Smederevo i tako, a o Dragi Mašin to je prva srpska kraljica. Svi vladari srpski su se ženili ili sa Ruskinjama, ili sa Grkinjama, ili sa Zapada, Austrijankama i Mađaricama i tako dalje, Rumunkama naročito. A ona je prva srpska kraljica i ona je iz jedne isto tako znamenite porodice. Pa je trebalo ubiti. Iz znamenite porodice Lunjevica, njen deda ili pradeda su bile vojvode u prvom srpskom ustanku, pa i posle i otaci. Imala je dva brata, svi su pobijeni, ubijeni su je dva brata kad je ono 903. kad su ubili Dragu Mašin i Aleksandra Obrenovića i to je onda bio kraj te porodice. A njena jedini njen greh je što nije mogla da ima decu. Izgleda da je u mladosti negde nezgodno pala i da je to bila posledica što ona nije mogla nikada ostane u drugom stanju. Ali nije zaslužila smrt zbog toga. Prema tome, to su te tri žene koje su, šta su sve o miri pisali, to da ne pričam. Ja slušam i ponekad, pa mi se malo zgadi neki ljudi koji za sebe misle da su vrhunski intelektualci, da su prošli čitav svet, da su, oni su radili za CNN ili za neke ove druge televizije, da ne pominjem imena sada, vidim, ja stalno gostuju na nekoj televiziji tamo koja je u mom komšiluku u Zemunu. I sve najgore o slobi priča, ja ga slušam pre neko veče, kaže, pa to što je Kumanovski sporazum, pa nemoj bre da pričaš bre kad ništa ne znaš bre, budala jedna. Pa šta smo mogli? Da nas sramne sa zemljom? To su ih hteli. Pa to im je bila ideja. Ali mi nismo uspeli da odbranimo tu rezoluciju 1244 do današnjeg dana. Našto su je žuti satrali? Oni su nas satrali. Kad su to izmakli iz Ujedinjenih nacija i stavili u Evropsku uniju, da nemamo nijednog prijatelja. I onda je to, stvar je bila jasna. Odatle počinje naša nesreća na Kosovo i ovog naroda posle bombardovanja. I onda počne kaže, eto, on je potpisao Kumanovski sporazum. Pa čekaj bre, Burazir, šta ti o njemu znaš? Pa da li si ga uopšte pročitao ti? Šta ti znaš o njemu? Ja sam razgovarao sa ljudima koji su učestvovali u tom i potpisnici su tog dogovora. Mi smo okruženi sa svih strana bili neprijateljima. Sa svih strana. To i sad. Pa pogledaj, ja sinoć, kad gledam one košare, one divove, ono su, ej, 19 godina imaju. Finci. Deca. Ja došao mi bilo sinoć da urličem. Pa ono, to su pravi Srbi. To su pravi Srbi koji su dali tamo živote. 108 je njih poginulo samo na Košarama. Na tome i sad ti je dođe neko ko je radio za druge agencije novinarske i ko zna da je danas možda i uspavan ovde, a glumi kako podržava Vučića. Onda mi se, gadi mi se. I dobro je što mi je sin ugradio u veštačku inteligenciju, televizor. Čim se takvi pojavi, on sam se ugasi. Može to? Ne može, ali težim tome. Imamo nekoga na vezi. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, Marko iz Novog Sada. Hajde, Marko. Gospodin u ovom me je pitao nešto. Izvolite. Alo? Čujete me? Čujemo. Vidite, gospodine, a zašto Tomislav Nikolić, Vučić, a i vi, bili ste u snazi, zašto se svi vi niste borili na Košarama? A drugo pitanje, Beli Beograd je onda još brujao, a ne znam zašto se to još uvek taji, da je Mira Marković, vanbračna ćerka Josipa Broza i Vlahinje, njegove partizanske sekretarice Davorjanke Paunović, nije nimalo Srpkinja, i da je veličala Tuđmana. Danila je borbu protiv Hrvata. Da vas pitam nešto. Mogu li? Alo, prijatelju, ne može tako, nije fair. Vidite ovako, kako je nekorektan. Ali prekinu vezu. Pita me zašto nisam bio na Košarama. A da li je on bio na Košarama? Ma kakvi, ma nema razgovora. Ja sam dobio orden za odbranu zemlje. A šta je on dobio? Ja sam dobio orden Vojvode Vuka. A šta je on dobio?
Ja sam zaslužni građanin grada Kraljeva. Ja sam zaslužni građanin Zemuna. Ja sam zaslužni građanin. Nije mi to dao Vučić. Nije mi dao Toma Nikolić. Nije mi dao Slobodan Milošević. Nisam ni bio ni u čemu kad sam to dobijao. Dobio sam oktobarsku nagradu grada Beograda. A da ne govorim šta sve u sportu. Bio sam jedan od najboljih sportista svog vremena. Među pet najboljih svoje generacije. 12 godina sam bio prvi čovek jugoslovenskog karatea koji danas maltene ne postoji. E, ovo, družek, dođi ovde, evo, ja ću zamoliti moje prijatelje da te pozovu, pa da ja i ti polemišemo. Neće, zato što je kukavica. Nek dođe ovde, sede pored mene, biće mi drago. Ja volim ljude koji drugačije misle. A on mora da zna, ja sam imao duel sa Čedom Jovanovićem. Nisam se posvađao. Ne mislim kao on. Ali se nisam uvredio ni on mene, ni ja njega. Bio sam u duelu sa Vesnom Pešić, pa nisam uvredio ni nju, ni ona mene. Pa sam sa mnogim ljudima iz SPO-a bio u duelu direktnome, da može da mi kaže sve što misli. A ne ovako ispričaš, ti sad, on zna da li je Mira Marković ćerka vanbračna, da li je Davorijanka, on počinje da vređa da li je Vlah ili nije Vlah. To su naše građani, to su bre, kakav je to način. Mislim, ne volim što se ovako ponašamo. Ako imaš neki dokumenat, ti dođeš lepo, zamoliš Nešu i dođeš ovde i kažeš, znaš, Dragoljub Kočević ne govori istinu, evo dokumenat da on ne govori istinu. I mi ćemo to da pustimo. Ali ne može ovako. Ne bi se nikad naljutio. Ja sam sad jesam naljutio. Zašto sam se naljutio? Pa nisam, ja znam. Zašto sam se naljutio? Zato što je ovo način, sramotan način zloupotrebe medija, ako smo se mi otvorili ovde i dozvolili da svako kaže ono što misli, svako ima pravo na sopstveno mišljenje, a niko nema pravo da bude ovako nevaspitan, ovako zlonameran i ovakva kukavica. Vi ste, gospodine, jedna obična, bedna kukavica. Rekli ste to što ste imali, ko zna odakle vam ta ideja, a onda ste prekinuli vezu. Niste nam dali šansu da vam neko replicira ili da vam neko kaže nešto drugačije, da kaže sobstveno mišljenje. Zato ste vi jedna bedna kukavica i stojim iza toga. A vi se javite pa mi kažete da nije. Da li ste vi, gospodine, bili na Košama? Gde ste vi bili tada u tom trenutku? Što nam to ne rekoste? Kočo... Hajde da idemo na prilog, ono što smo rekli. Ajmo, ako je spreman prilog, prilog je broj 21. Moja knjiga je biografija vremena u kome su se našle moja zemlja i moja porodica. Ja sam o tom vremenu pisala dok je trajalo, preko 20 godina. Odredila sam se prema događajima dok su bili u toku i davala sam ocene i prognoze. Nagoveštavala sam onda da će se kad nevreme nad našim delom sveta prođe, pojaviti mnogo pisaca o tom nevremenu koji će ga tumačiti sa bezbedne istorijske daljine. I eto, tako se i dogodilo. Pročitala sam mnogo takvih tekstova ovih godina. Njima dominiraju dva pristupa kada se radi o tekstovima političkih ljudi i Slobodanovih saradnika. Jedni minimiziraju svoju ulogu u politici iz 90. godina, naročito kada se radi o događajima prema kojima postoktobarska javnost u Srbiji i deo svetske javnosti imaju negativne ocene. Oni o tim događajima tobože malo znaju, a u vezi onoga što znaju, još onda su navodno upućivali na negativan ishod. Takvim svojim pristupom oni se nude postoktobarskoj politici. Drugi su se ponašali obratno, hipertrofiraju svoju ulogu u tom vremenu, naročito u onim događajima koji su dobili podršku istorije, prema kojima pozitivan odnos ipak niko nije mogao da izbegne. Oni bi u stvari da se okite bar jednim listom sa Lovorovog venca koji pripada mrtvom pobedniku. Meni je nekako naročito teško palo nastojanje nekih bliskih drugova koji su ostali bliski, koji svoje sopstveno mišljenje o političkim i nacionalnim temama pripisuju Slobodanu. Oni veruju da to čine u najboljoj nameri, da tako emituju sliku
o njemu koja će se dopasti javnosti. Ali to je ipak nemoralno, nije na svom mestu. Slobodan je u Hagu naslutio da će se to događati i nekoliko puta mi je rekao, kad sad ovako izmišljaju, šta će tek izmišljati kad ne budem živ? Zato je jednom prilikom na sudu kazao, niko nema prava da u moje ime iznosi svoje stavove. Svoje stavove iznosim sam i javno. Ne pominjem ovom prilikom okean poluistina i neistina, bez obzira sa koje strane dolaze. One su u zoni koja je čast smestila u anahronizam. I eto, propustila sam da na kraju knjige napišem jednu rečenicu koje sam se setila kasnije. To je jedna Sartrova rečenica. I ona glasi, da li su mrtvi pali uzalud? Ako svet treba da ostane kakav jeste, onda jesu. A ja ipak dodajem, možda neće ostati isti, možda će ipak biti bolji. Takav ishod proizilazi iz prirode homo sapiensa. Priroda homo sapiensa je oslonac svakog i mog istorijskog optimizma. I pozdravite Srbiju. Imali smo prilike, ne tako često možemo ovo da čujemo. Pa to može samo da se čuje na ovoj televiziji, nigde više. Vi znate da ja dosta toga sam preko svoje glave i preturio i učestvovao u mnogim emisijama, učestvovao u duelima sa neistomišljenicima. Zbog čega je to tako, Koče? Ne znam, to... Zašto se stidimo neke stvari? Ne, mi imamo negde naš feler. Tek sad počinju ono što meni najviše smeta. Progovorili su neki ljudi iz moje partije koji nisu smeli da progovore dok je ona bila živa, a pogotovo dok je predsjednik bio živ i bio u kazamatu. Kako? Nijedan od njih se nije javljao, sad se javljaju i sad ovo što Mira vidite, proročanski govori, sad se to i dešava. Da govore istinu Slobinu, a svojim rečima je u svoje ime. To je ružno, to je bedno i to ne treba tako da... Sad neko hvali, neko... Osnovna rečenica, ma Sloba je bio pravi, ali Mira je bila najgora i tako dalje, i tako dalje. Mislim, ona meni često puta znala da kaže, ja sam hteo da ga predložim za predsjednika kad je on bio u Hagu, kad su bili oni izbor, ona kaže, drago ljubi, nemoj molim te ko Boga. Pa oni i dalje tvrde da sam ga ja naterala da ide na izbore, a nema veze sa mnom. I ja sam njoj verovao da ona mene ništa nije slagala. Vreme je pokazalo da mene ni jednu jedinu stvar nije slagala. Nije rekla onako kako nije. Prema tome... Nespojivo je laž i Mira Marković. Prosto nevjerovatno da se bavila time. Ona jeste tako bila tvrdoglava, jeste bila osoba koja nije osjetila šta je ulica, jeste bila osoba koju je možda mogla prevariti, jer ljudi su... U mnogi su joj. Da, ali ona nije to osjetila. Ona je jednog trenutka u mladosti bila zaštićena, a kasnije je zaštićena od Slobodana i ona misli da je to sve onako kako ona misli da je tako. Ne, nije. Život je surov. I on je... A ovi koji su prošli ulicu, koji su znali sve te trikove, lako su mogli da je prevare i da je kažu. Jedino što sam ja kod nje osetio, kad je Slobodan u pitanju, nekad je ona, nju su mogli da prevare. Ali u odnosu na Slobodana, valjda zbog te njihove silne ljubavi, ona je tačno znala ko ne voli njega od tog okruženja. I te ljude je prezirala. Počevši od Jovića, pa da ne govorim sad dalje sve imenaci svih ljudi, prezirala ih je zato što je osjetila da mu oni nisu pravi drugovi i pravi prijatelji. I na kraju istorija je posle, evo to je 30 godina, to je Treptaj, pokazala da ti ljudi nisu ni bili pravi drugovi, nisu bili ni pravi prijatelji, nisu se ni na pravi način borili za Srbiju, nego su, neki su ga i izdali, zašto to ne reći, na najgori mogući način. Ima onih koji su bili zaštićeni svedoci u Hagu, koji su bili njegovi prijatelji, ima i oni koji su odlazili tamo da govore, pa su govorili sve i svašta onako nemušto, i to iz vrha, i tako dalje. Ali neka se Bog sa njima bavi, mene oni ne zanimaju,
njih više nema. Ja od njih ništa dobio nisam, osim muku da 13 godina ne radim. 13 godina mi nisu dali da živim. Progonili su mi decu na fakultetu. Prema tome, ja sam to sve izdržao, ostao tu gde jesam. Dan danas mislim da je on jedan od heroja srpskih, da ni Lazar na Kosovu nije protiv sebe imao jaču vojsku nego što je imao Slobodan Milošević u tom groznom NATO paktu koji je na kraju bacao i osiromašeni uranijum na ovaj naš mučeni narod. Da smo bili apsolutno sami, apsolutno sami. Rusi nisu, bili su na kolenima, nisu mogli, niko nam nije ništa mogao pomoći, osim nekih divnih dobrovoljaca sa kojima sam se ja i sretao i u Bosni i na Kosovu, Rusi, koji su dolazili kao što je Vronski došao da pogine u Srbiji, tako su i oni i mnogi od njih su i poginuli i u Bosni i na Kosovu. Moram da kažem da je jedan broj divnih Srba i heroja danas se bori u Donbasu, a Donbas je nekada bio, kao što znamo, srpski. I oni i danas tamo ratuju kao pravi junaci, ne ubijajući decu, žene, ne baveći se terorizmom. Mi za to nismo kao narod spremni. Evo, nama se svašta dešavalo kroz istoriju, a vi ne možete nigde naći nikoga kroz istoriju da se poslužio terorizmom. Bilo je onih junaka koje dođe i spraši Pavelića u glavu ili ubije nekog drugog od zlikovaca po Evropi i tako dalje. Ali, ili Miloš kako je ubio Murata. Ali nema terorizma, nema da podigne u vazduh čitave porodice, čitave kuće i tako. To nije svojstveno srpskom narodu. Ja sam zbog toga srećan i ponosan na moj narod i u ostalom na moje pretke koji su, eto, ja obnavljam crkvu iz 13. veka iz koje su se moji zakleli i otišli na Kosovo. Mnogi se nisu vratili. I ja sad hoću, eto, na mene je palo da tri puta je rušeno da je ja ponovo podignem. Onako kako je bila u 13. veku, krajem 13. veka. Pre Kosovskog boja napravljena. Kažu da je u njoj nekada boravio, postoji verovanje i Sveti Vasilij Ostroški. Ona je pravljena kad i kumanica sveta. Prema tome, ne mogu ja da razgovaram sa ovakvima i njemu slično, moram da kaže ko je on, šta je on u ovoj zemlji uradio. Ja sam fabrički radnik, 30 godina sam skoro radio u najboljoj fabrici u Teleoptiku sa najboljim ljudima, koji su divni ljudi, a polako odlaze, nažalost, godine stižu i tako dalje. Pa mi smo bili fabrika za ogled, kod nas su dolazili sve strane delegacije da nas posete. Mi smo imali vojnu kontrolu, oficira za bezbednost, sve smo imali u okviru fabrike. Ja sad trebam slušam nekog tamo koji nikad ništa radio nije i tako dalje, mislim. Dobro, ali i to je deo našeg naroda. I mi toga moramo biti svesni, da ima i ovo i ovo. Koču, otvoreni smo za svakog koga želi da se javi. Ja zbog toga i, da budem iskren, evo, neke televizije izbegavam. Zovu mene. Ja kažem da sam tamo ili da ne mogu ili ovo, da ako od vas mi je drago da može, tako da se javi, nema veze šta će da kaže. I ja ovo ću da zaboravim, sad kad budem izašao iz ovog studija, ja ću da zaboravim tog čoveka i to kao što se zaboravio ona, eto, pa se možda nekad setim kad me ovde u studiju onoga sa Cetinja ili onog koji je rekao da sam, što sam oženio ovo, ona žena u stvari. Možda sam nju treba da oženim, možda bi bilo bolje. Lepo sam ja to, ono što sam rekao, mislim i dalje, dakle, to je jedna kukavička varijanta i jednom prilikom, ovde, baš u ovom studiju, verovali ti to ili ne, ovde je bio predsednik Vučić, tada još nije bio predsednik, i bio je Toma Nikolić, onda u jekovne borbe. Da, pre izbore. Tako je. I onda smo mi ovde, bila jedna mala grupa novinara, baš mala ovde, baš u ovom istom prostoru. Vučić je rekao samo jednu stvar, kaže. Toma je rekao, čestitam vam na hrabrosti, a to ćemo jednog dana da pričamo. Nismo bili svesni protiv koga se borimo i zašto se borimo. A Vučić je rekao, samo vas molim, ako kažete nešto za mene, samo mi dajte šansu da odgovorim. I ništa drugo. Hvala Bogu. Na to ima pravo. Ovoga mi krsta. Svaki čovek. Ne Vučić, nego svaki čovek. Doživeo ovde i onda me sad neko nešto pita. Ovaj gospodin je sve uradio suprotno. Izbaljezgao se, ja tako mislim tako da se izbaljezgao, jeste,
verovatno većina misli, ali nije nam dao šansu da mu kažemo, nego je brže bolje spustio slušalicu. Kakav je to gest i što to govori o tebi? O njemu, ne o tebi, njemu, nego njemu, o njemu. Njemu, tako njemu, je. Njemu. I nećemo da se... Ne zameram mu, ja neka... I dalje važi pravilo, dragi gledalci, i dalje važi pravilo, dakle, ovo je emisija, najdemokratskija emisija na svetu. Dakle, možete da se javite, imate pravo na sopstveno mišljenje, naravno, ali nemate pravo nikoga da vređete. I budite parlamentarni, budite tako lepo vaspitani kako ovaj naš narod u principu i jest. Postavili su dva medija. Radio Fokus, da si mogao da kažeš šta hoćeš, i ona iz druge strane tebi da kažeš šta hoćeš. I ova emisija. Ja, eto, ostaro sam već i već da pohvalimo, imam. Da pohvalimo da... i redakciju Informera, ja ih prozvah za neki ali on je shvatio da to treba tako. Pusti ljude da kažu. Pusti, nek te iskritikuju. Pa neke je kritikuju i šefa, omakne se neka šefa države. Ne, to ne treba. Ali, pa ni naš šef države nije svetac. Izvini, ja sam za tu priču, ali pusti ljude da kažu. Pusti ljude da kažu to, ali ja kad vidim da kako ga neki brane, ja onda počet ću da bude protiv njega. Majke mi moje, ja gledam neke, pa to takvi neki ljudi, breko. A pre toga su tako isto radili sa ovim Tadićem, pa sa Koštunicom i tako dalje. Pa ajde bre, ljudi, odlučite se u svojim glavama zašta ste, brate mili. I ko valja i ko ne valja. Recite ono što mislite. A nemoj da misliš ono što će se dopasti onome koji, o kome pričaš. Pa kakav je to način? Koji daje neku bednu kintu. Hoćemo samo brzo do Šida da idemo. Svetlana nas čeka ceo dan, brzo da uključimo, pa onda da se pozdravljamo. Svetlana, veliki pozdrav iz Beograda. Predsednik opštine Šid, Zoran Semenović, danas će u okviru projekta Za sad i drvo zajedno sa saradnicima iz javno-komunalnog preduzeća Standard Šid zasaditi nove sadnice ispred osnovne škole Sremski front na ulazu u školu iz pravca ulice Majke Jevrosime. Nosioci ovog projekta Za sad i drvo su kompanija DM Drogerije i Adria Media Group. I da podsjetimo, u petak će na spomen obeležju Sremski front u Adaševcima, pored Šida, biti obeležena 79. godišnjica proboja Sremskog fronta. Jedno od najtežih, najdugotrajnijih i najslavnijih bojišta protiv fašističkog okupatora i za oslobođenje Jugoslavije bio je baš Sremski front, koji je formiran posle oslobođenja Beograda 1944. godine i trajao je sve do 12. aprila 1945. Bitka u kojoj je sa obe strane učestvovalo oko 250.000 vojnika vođena je punih 175 dana. Nakon polaganja venaca i odavanje državnih i vojnih počasti, predviđena su i obraćanja kao i prigodan umetnički program, dakle na spomen obeležju Sremski front pored Šida. Toliko za ovo javljanje. Pozdravljamo vas. Hvala puno, Svetlana. Veliki pozdrav iz Beograda. Dakle, sudeći po našim gledaocima, gosti su današnji bili po meri. Hvala puno. Hvala vama na pozivu. Jedno čekam da se ponovo družimo. Zadovoljstvo je naše. Hvala i vama. Svako dobro.